Moje ime je Biljana Brejtvejt i veliko mi je zadovoljstvo da danas moderiram panel sa Nenadom Vujićem, direktorom Pravosudne akademije Republike Srbije. Ja sam direktor programa za Zapadni Balkan u ER centru i u naša organizacija je tokom prethodne dve decenije puno radila i sa Pravosudnom akademijom i sa Civil Rights Defenders, tako da nam je veliko zadovoljstvo da možemo da podržimo i ovu aktivnost. Southeast European Legal Days se održavaju po drugi put i ovo je jedna od jedinstvenih prilika uz forum o vladavini prava koji radi Civil Rights Defenders i ER Center, da se okupe predstavnici nevladinih organizacija, pravnici, naročito mladi pravnici, advokati, akademska zajednica, institucije, međunarodne organizacije, sve sa ciljem pokretanja tema koje se odnose na vladavinu prava i pre svega zaštitu ljudskih prava u regionu. I cilj nam je da dođemo do zaključaka o konkretnim koracima koji bi se mogli preduzeti za poboljšanje zaštite ljudskih prava. Učešće institucije u ovom procesu je izuzetno bitno i zbog toga se posebno zahvaljujemo akademiji i direktoru koji zaista prepoznaje značaj jačanja nacionalne implementacije međunarodnih instrumenata za zaštitu ljudskih prava, naročito Evropske konvencije, budući da ima i sam ekspertizu u toj oblasti. Dugogodišnji kolega i prijatelj je bio u Pravosudnom centru od 2004. godine, a direktor je akademije od 2010. godine. I on je u akademiji, pod njegovim vodstvom akademija je osmislila čitav niz programa, uključujući i početnu obuku za nove kadrove u sudstvu i tužilaštvu, o čemu ćemo razgovarati. Međutim, ja Nenada znam iz ranijih dana, Nenad dolazi iz nevladinog sektora, pre dolaska u centar, a potom akademiju, bio je u Norveškom centru za izbeglice, a pre gotovo dve decenije i u Fondu za humanitarno pravo, kada smo sarađivali i po prvi put se upoznali. Tako da mi je zaista veliko zadovoljstvo da ga pozdravim i da ga zamolim da nam se obrati, da nam kaže nešto o misiji akademije, o tome kako je rad organizovan, o kontinuiranoj, ali onda možda da se najviše fokusiramo na početnu obuku, budući da su učesnici na panelu, učesnici koji nas trenutno slušaju, pre svega mladi pravnici, pa će ih to najviše zanimati. I samo tehnička napomena, vidjet ćete u donjem levom uglu gde piše floor, mogu se izabrati jezici, Nenad i ja ćemo govoriti na srpskom, ali mi imamo prevod i na engleski, albanski, makedonski, tako da možete napraviti taj izbor. I najzad, u chat boxu koji također vidite, možete postavljati pitanja koja ćemo mi beležiti i onda nastaviti razgovor sa Nenadom nakon ovog uvoda. Nenad, izvoli. Zahvaljujem se, Biljana. Hvala i na tom podsjećanju, što bi rekli, na karijeru. Jedino sad što dosta ovde prisutnih ovih mlađih nisu ni bili rođeni možda u onom periodu kada smo sarađivali i mi u nekom nevladinom sektoru, ali dobro, vreme prolazi i lepo je što su što i mladi ljudi su zainteresovani i za pitanje ljudskih prava, ali i za jednu institucionalnu obuku i jedan nov način, da kažem, rada, karijernog napredovanja i uopšte jednog uvođenja u pravosuđe institucionalizovane obuke kroz koju se ili ulazi u pravosuđe ili, što bi rekli, jedno kontinuirano organizovana edukacija.
To je nešto što generalno edukacija kao edukacija je nešto što je relativno novo, ne samo kod nas, nego i uopšte u zemljama Evropske unije. To je, znači, tek krenulo negde 1958. godine sa Francuskom, ranije su imali nešto i Francuzi i Španci, ali, kažem, došlo se do zaključka da je neophodno i u pravosuđu razviti jedan sistem obuke i, da kažemo, u šali na ovom novosrpskom, i uvođenje jednog merit-based sistema, odnosno sistema znanja, zasluga prilikom ulaska u pravosuđe. Da, neka iskustva i iskustva drugih zemalja smo koristili i prilikom osnivanja i pravosudnog centra i kasnije prilikom transformacije pravosudnog centra u pravosudnu akademiju. Kao što je Biljana pomenula, 2010. godine je počela pravosudna akademija, ona je osnovana na zakonu o pravosudnoj akademiji, ima svoj upravni odbor koji je sastavljen malo specifično za, da kažem, javne ustanove od posebnog značaja, zato što naš upravni odbor čine troje predstavnika koje imenuje vlada, četiri predstavnika koje imenuje Visoki savet sudstva iz reda sudija i dva predstavnika koje imenuje Državno veće tužilaca iz reda tužilaštva. Tako da, taj način, naš upravni odbor ne imenuje vlada u celini, nego većinu upravnog odbora, znači, imenuju Visoki savet i Državno veće, to je u skladu sa tim nekim regulativama Saveta Evrope, koje obavezuju da postoji takva institucija i kad ona postoji, pošto se nalazi između dve grane vlasti faktički, da taj upravni odbor bude mesto u kome se te dve grane vlasti, da kažem, negde susreću. Telo koje je zaduženo za programe je programski savet koji ima 15 sudija i tužilaca i predstavnika sudske tužilačke administracije i javnih izvršitelja i javnih beležnika. Tu nema predstavnika vlade, to je telo koje brine o programu, usvaja program i tako dalje. Najveći broj od njih 15 su sudije i tužioci najviših sudova, odnosno tužilaštava u Republici Srbiji, znači Vrhovnog kasacionog i Republičkog tužilaštva. To su neke, ovako da kažem, ukratko nekakva lična karta. Ono što je Biljana spomenula, to je program početne obuke i program stalne obuke. Program početne obuke obuhvata mlade, buduće sudije i tužioce. Program stalne obuke, o kome ću sad malo ukratko više govoriti, jer ću posle mnogo više govoriti o programu početne obuke, obuhvata sudije i tužioce koji su na funkcijama sudija i tužilaca. Taj program stalne obuke, on jeste jedna isto novina, a to je u zemljama u tranziciji se zaključilo, ali ne samo i u njima, nego da je neophodno jedno kontinuirano usavršavanje sudija i tužilaca. Ali, kažem, ne samo u zemljama u tranziciji, nego i u drugim zemljama, članicama Saveta Evrope, Evropske unije, zemljama osnivačima, zato što jednostavno život se menja, menjaju se tehnologije, menjaju se oblici kriminala i tako dalje, tako da je neophodno sprovoditi jednu organizovanu obuku. S druge strane, ne samo kod nas, nego i u svim zemljama članicama Saveta Evrope, došlo se do zaključka da je neophodno spustiti praksu Evropskog suda na nacionalni nivo i da institucije koje su zadužene za obuku na jedan organizovan, sistematizovan način su nosioci tih aktivnosti. Zato što ta pitanja su nova,
na fakultetima se nešto dubinski ne izučava ni Evropska konvencija, ni praksa Evropskog suda za ljudska prava, tako da je u stvari u ovoj nekoj obuci koja je usmerena ka pravosuđu neophodno je organizovati takvu jednu kontinuiranu obuku kako bi se na jedan intenzivan način pratila i praksa Evropskog suda i ta praksa spustila na nacionalni nivo. Zato što i sam Evropski sud je govorio o tome, a to je da, u šali su govorili, kaže, ubila ih je njihova slava, znači ta praksa kojom su oni menjali određene stvari, uvodili standarde i tako dalje, koji su vrlo smisleni i vrlo životvorni, je nešto što je neophodno da se primeni na nacionalnom nivou. Zato što ako mi imamo svoju praksu, a onda čekamo da Evropski sud to dosudi, mi svi moramo da shvatimo da mora se napustiti ona stara maksima da je pravda spora ali dostižna, nego da se prihvati i da budemo svesni da je spora pravda u stvari negacija pravde. Tako da zahtev onaj najpoznatiji suđenje u razumnom roku, koji svi negde već smo naučili onako i ponavljamo kao papagaj, nije besmislen, jer vi ako posle 10, 15 godina, 20 godina ostvarujete neko svoje pravo ili se konstatuje da vam je nešto, neko pravo prekršeno, uživanje imovine, privatnog porodičnog života i tako dalje i tako dalje, postavlja se pitanje koliko mi onda možemo da uživamo u tom nekom svom pravu, jel da tako kažemo, ipak svi živimo ovde neki period i tako dalje i možda u nekom istorijskom kontekstu ili ne znam trajanju institucija Saveta Evrope i tako dalje, neke godine, možda 10-15 godina nije veliki period, kao i za naše institucije, kažemo su relativno mlade, ali u ljudskom životu to puno znači. Znači, to je jedna od osnovnih stvari. Druga stvar, to je nove tehnike rada, nove oblici kriminala i tako dalje, koji moraju se negde primeniti i onda kroz kontinuiranu obuku vi ta znanja negde delite. S druge strane, ta kontinuirana obuka, ona je kod nas po našem zakonskom rešenju je dobrovoljna. Mi nemamo takozvani obavezni broj dana, kao što postoji u nekim zemljama kao rešenje, gde se propisuje da sudije su u obavezi da prođu nekakve obuke u određenom broju dana. Mi smatramo da ipak treba prođe neko vreme da se sve to nekako uveže, ali ono što postoji kod nas, znači, to jeste načelno dobrovoljno, međutim, postoji mogućnost da Visoki savet sudstva, Državno veće tužilaca, svojom odlukom nalože određenoj kategoriji sudija, odnosno Državno veće za tužioce i zamenike tužilaca, da po određenoj temi, određenom pitanju moraju da prođu obuku u toku jedne godine. Tako je, recimo, pre dve godine, i to je još uvek ta odluka traje, rečeno da je obavezno da sudije koje postupaju u materiji izvršenja prođu specijalističku obuku za zakon o izvršenju i obezbeđenju, da su sudije koje postupaju u većima za suđenje u razumnom roku, odnosno za konstataciju da je prekršeno pravo suđenje u razumnom roku, moraju, u obavezi su da prođu određen broj dana edukacije. Tako da te Državno veće tužilaca za tužioce i zamenike tužilaca koji postupaju u prvom stepenu da rade intenzivne obuke o zakonu o krivičnom postupku.
Znači, to su mogućnosti koje koriste savet, odnosno državno veće. Isto tako, zakonom je predviđeno, a to je da se posebnim zakonima može propisati obavezna obuka za sudije koje postupaju u toj materiji. To je urađeno još zbog značaja zakona o maloletnim učiniocima krivičnih dela i maloletnim žrtvama krivičnih dela, odnosno deci žrtvama krivičnih dela, da je specijalizacija sudija, tužilaca, advokata, policajaca obavezna i da je organizuje u tom trenutku Pravosudni centar, sada Pravosudna akademija, i da sudije ne mogu, odnosno ove kategorije, ne mogu da postupaju u predmetima prema maloletnim učiniocima, odnosno deci žrtvama, ukoliko nisu prošli specijalističku obuku organizovanu od strane Pravosudne akademije. Vrhovni sud je zauzeo i stav da je odsustvo obuke za lica koje postupaju u ovim predmetima apsolutna greška u postupku, tako da o tome mora da se vodi računa. Ta praksa je zaživela, pogotovo u prethodnih nekih zadnjih 6 godina, tako da prilikom donošenja jako bitnih zakona i za evropske integracije i novih zakona, a to je recimo zakon o zaštiti nasilja u porodici, zakon o posebnim odeljenjima za istragu, za borbu protiv korupcije, zakon o uzbunjivačima, svi ti zakoni propisuju da sudije, tužioci, policija su u obavezi da prođu edukaciju koju sprovodi Pravosudna akademija, odnosno da ukoliko to nemaju, ne mogu da postupaju. Na taj način je faktički ona dobrovoljnost koja je, zato i naglašamo uvek, načelno postavljena, vi imate dodatne mehanizme kroz koje se te čini ta obuka obavezna u jako bitnim segmentima za sve nas. Bez obzira možda što nije taj broj predmeta veliki kada pogledate, ne znam, obični parnični predmet i tako dalje, ali značajno je pitanje koje se rešava u tim predmetima, došlo se do zaključka da je neophodno da te sudije, tužioci i policija imaju tu edukaciju. Zato ja u šali volim da kažem, pošto pored redovne policije nam je onda u nadležnosti i vojna policija, pošto imaju maloletnike koji pohađaju srednju vojnu školu. Tako da ta uloga akademije je u tome velika. Isto tako, ono što smo spomenuli u kontekstu ljudskih prava, a to je da Pravosudna akademija ima taj svoj poseban program i koji, kao što je Biljana spomenula u uvodnom delu, razvijamo sa R-centrom kao partnerom, smo dosta ga i razvili, to je i radni materijal i veliki broj seminara i taj program čitave edukacije vezano za Evropsku konvenciju, odnosno za ljudska prava. Dodatno, zato što imamo razvijeno to, je nacionalnom strategijom reforme pravosuđa čitava ta oblast edukacije vezano za ljudska prava u pravosuđu je poverena nacionalnom strategijom Pravosudnoj akademiji, ne samo zbog onog dela stručnosti, nego recimo da je Pravosudna akademija u obavezi da vodi i tu bazu presuda i da brine da su prevedene ne presude protiv Srbije, one se po zakonu prevode na srpski jezik, nego da se ključne presude Evropskog suda prevedu na srpski jezik. U tom smislu, Pravosudna akademija je pored toga i napravila jedan sistem, jednu posebnu platformu u kojoj su
ne samo fizički skupljene presude Evropskog suda, nego su one tematizovane i povezane sa određenim pitanjima iz nacionalnog zakonodavstva. Znači, imamo i mi isto najbolji interes deteta ili šta znači privatni život, šta je porodica, kako je to definisao sud u Strasburu, sada trenutno uvezujemo onda i sa praksom Vrhovnog kasacionog suda i na taj način onda omogućavamo sudijama da na jednom mestu imaju, da kažem, tu jednu uporednu analizu, uporedni presek, kako bi mogli da koriste praksu Evropskog suda na najbolji mogući način. Plus, imamo i potpisan sporazum sa Ustavnim sudom, tako da onda i uključujemo u narednom periodu i presude Ustavnog suda. To su neke stvari koje nam pomažu da što više sudijama, da kažem, olakšamo pristup što većem broju, ne samo sudijama, nego tužijacima, pristup standardima, tumačenju standarda, kako bismo onda na nacionalnom nivou to pitanje regulisali. Načelno, šta je sad u toku, Srbija sprema izmenu ustava, spremljeni su ustavni amandmani na koje je Venecijanska komisija dala svoje mišljenje. U predlogu, odnosno to je trenutno nacrt amandmana na koji je Venecijanska komisija dala saglasnost, predviđeno je da Pravosudna akademija postane ustavna kategorija, odnosno da Ustav Republike Srbije reguliše postojanje Pravosudne akademije, zato što je u amandmanima je predviđeno da sudije, da Visoki savet, odnosno Državno veće, u buduće može samo da bira sudije, odnosno tužioce, iz reda lica koje su završile Pravosudnu akademiju. U skladu s tim, onda je bila preporuka koju je Srbija usvojila, preporuka Venecijanske komisije, da se onda i ustavom reguliše položaj, odnosno propiše, da kažem, postojanje Pravosudne akademije, tako da očekujemo u narednom periodu kada prođu ustavni amandmani da se to pitanje na taj način reši i naravno onda ćemo morati da donesemo i novi zakon kako bi se sve te nadležnosti sprovele. Ali kažem, to je i preporuka Venecijanske komisije koja baš u toj svojoj preporuci kaže imati Pravosudnu akademiju, odnosno instituciju za obuku je dobro došlo rešenje kako bi na jedan institucionalni način ulazilo se u pravosuđe. Sada tu dolazimo i do onog pitanja koje mnogo više zanima prisutne, a to je program početne obuke i selekcija i pripravnika u sudu. Selekcija pripravnika, pre dve godine je Pravosudna akademija sprovela po prvi put u našem pravosuđu, a to je testiranje pripravnika, gde, znači, svaki kandidat za pripravnika morao je da prođe test koji organizuje Pravosudna akademija. Rezultati sa testa su primarni za posle prijem, zato što od 100 bodova maksimalnih koje kandidat može da ima, 60 bodova mu donosi test, a 40 bodova rezultat sa fakulteta. U skladu sa tim rezultatima, predsednici sudova su onda u obavezi da prime pripravnika u skladu sa rang listom. Znači, ne mogu da biraju, da kažem, i da preskaču. I to je nešto što se pokazuje kao nešto dobro, zato što postoji veliki broj pravnih fakulteta i tako dalje. Ipak na ovaj način onda se negde
pripravnicima omogućava da i to svoje znanje i kvalitet znanja koje su stekli na fakultetu pokažu. Program početne obuke je program koji je za buduće sudije i tužioce. To je program koji podrazumeva da Visoki savet sudstva odredi broj polaznika za tu godinu, odnosno državno veće. Tako, na primjer, prošle godine za 10. generaciju su odredili da upisujemo 50 polaznika. Akademija onda organizuje prijemni ispit. Taj prijemni ispit podrazumeva da lice mora, naravno, da ima položen pravosudni ispit i svako lice sa položenim pravosudnim ispitom može da se prijavi za polaganje. Taj prijemni ispit, u šali, jedan od članova Venecijanske komisije su nam rekli da, da mi imamo prijemni ispit kao da primamo za kosmonaute, ali šta ćemo, moramo, i tako, je ispit koji se sastoji iz tri dela. Prvi deo je test. On je na zaokruživanje A, B, C i kandidati tu imaju 60 pitanja koji uključuju krivično, građansko, krivično-procesno, krivično-materijalno, građansko-procesno, građansko-materijalno, tužilačku oblast, prekršaje i pitanja iz opšte kulture, ali vezano za pravo. Naprimer, jedna od pitanja opšte kulture, koga je ubio Raskolnikov ili šta je ukrao Jean Valjean i tako dalje, to je recimo neka pitanja koja su opšta kultura, ali kažem koja su opet vezana za nekakva pravna pitanja. Naravno, i tu pitamo i kada smo postali članovi Saveta Evrope i tako dalje i tako dalje. To je nešto što smatramo da budući pravnici moraju da imaju jedno znanje opšte karaktera. Posle toga kandidati polažu test ličnosti, koji je samo prošao ili nije prošao, koji meri u stvari sposobnost za rad pod pritiskom, sposobnost za donošenje odluke, odvajanje bitnog od nebitnog. Znači, to su nekakve veštine i sposobnosti koje su potrebne budućem sudiji i tužiocu. Lica koja prođu, znači, te prve dva kruga testiranja, onda pristupaju usmenom. Na usmenom delu polažu pred petočlanom komisijom, panelom koji je sastavljen od troje sudija i dva tužioca. Tu su sudije i tužioce, tužioci sudova i tužilaštava najvišeg ranga u Republici Srbiji, znači Vrhovnog kasacionog i apelacionog i ovde republičkog i apelacionog nivoa. Kandidat na usmenom izvlači hipotetički slučaj, dobija 30 minuta vremena, izvlači iz koje oblasti on želi, da li građansko ili krivično, jer ipak imaju određeno pravno iskustvo i neophodno je da ipak pokažu znanja, a ne sad da imaju lutriju, tako da mogu da biraju oblast, ali iz te oblasti izvlače kovertu sa hipotetičkim slučajem. I taj hipotetički slučaj onda spremaju pola sata, imaju pravo da koriste literaturu. Na testu koji polažu nema pravo korišćenja literature, čak ni sopstvene olovke, ničega dajemo mi, i olovke i hemijske. Kandidat onda sprema pola sata, ispod hipotetičkog slučaja postoje takozvana rukovodeća pitanja koja kandidata negde usmeravaju šta se od njega traži. Znači, tu stoji koje, da li sudi pojedinac sudija ili veće, koja je kvalifikacija dela,
ako je u parnici, od kog trenutka računamo recimo štetu, kamatu i tako dalje. Znači, to je negde da pomognemo kandidatu. Kada izađu, kada završe pola sata, onda izlaze pred komisiju za usmeni ispit, izlažu svoj slučaj i šta su, što kaže, našli, da li bi doneli osuđujuću presudu, da li postoje određeni elementi dela, ne i tako dalje. Komisija ima određena pitanja i po završetku onda svaki član komisije daje kandidatu ocene u tri kategorije, a to je pravna argumentacija, način izlaganja i kvalitet zaključaka. Ocene su od 1 do 10. Na kraju svega toga sabiraju se ocene sa testa i ocena sa usmenog dela i prema rangu se kandidati primaju. Sve je to vrlo vidljivo, ceo tok ispita se snima, odnosno i u zadnjih 3 godine imamo i na našem YouTube kanalu direktan prenos celog toka ispita i pismenog i posle usmenog dela, čime želimo i da podignemo taj nivo transparentnosti zbog zaštite integriteta. Recimo, testa štampamo 5 testova 24 sata pre, izvlači se kuglica koja se kombinacija radi, tako da kandidati testove rade pod šifrom, tako da se prvi rezultati objavljuju pod šifrom i svaki kandidat sa odsečkom potvrdom svoje šifre ima pravo uvida u test, da vidi da li negde možda šta je pogrešio ili ako tvrdi da mi neki odgovor nismo priznali, da on tvrdi da je odgovor tačan, ima pravo žalbe komisiji i tako dalje i tako dalje. Kao što i kandidati posle usmenog imaju pravo isto žalbe u programskom savetu, koji onda gleda snimak, procenjuje i tako dalje. Mali broj je žalbi, verovatno to je posledica i ove transparentnosti celog postupka, ili ipak svako od nas negde kada vidi može da oceni, gde je u odnosu na neke druge kandidate. Više su bile više, kažem, žalbi, ne u onom klasičnom smislu, ali bila je, eto, nije mi bio dan, jer bi mogao ja još jednom da probam i tako dalje. Ono što čini mi se da je negde dobro, a to je što se dosta kandidata koji ne prođu, čini mi se da je to onda neko poverenje u proces, koji ne prođu u jednom godini, se prijave i naredne godine za polaganje prijemnog ispita. Jer, kažem, mi nekad i vidimo da ima kvalitetnih kandidata, onda pišemo i Visokom savetu i Državnom veću molbu da možda razmotre da prošire broj lica koje ćemo primiti zbog kvaliteta koji kandidati imaju. Jer ipak treba da postoji interesovanje kvalitetnog kadra za pravosuđe. Jeste možda nekad su neke, da kažem, profesije bolje možda plaćene i tako dalje, ali ipak ugled koji uživa jedan sudija, jedan tužilac je nešto što ipak motiviše ljude i da se prijavljuju i za to. Kako bismo, da kažem, ne samo motivisali, nego i što više i predstavili tu mogućnost i kvalitet i značaj tog merit-based sistema i načina ulaska u pravosuđe, mi smo i sa Pravnim fakultetom zaključili jedan sporazum o saradnji, kako bismo onda i
studente pravnih fakulteta ne samo imali kao prezentaciju, nego plan nam je da u nekoj skorijoj budućnosti omogućimo studentima pravnih fakulteta bolju komunikaciju sa sudijama, tužiocima. Da vidimo u nekoj budućnosti da li je moguće, na primjer, da mi preuzmemo studijske, odnosno boravak studenta u sudovima kada gledaju, posmatraju i tako dalje, da to bude na jedan organizovan i trajan način i kako bismo ih onda uvezali i u ovu tematiku ljudskih prava. Jer naravno, obrazovni sistemi njima treba i vremena dok to sve, da kažem, prođe i baš u oblasti ljudskih prava kao nečeg što je relativno novo, ne samo kod nas ili u ovom našem regionu, da onda probamo da u toj saradnji Pravosudne akademije i Pravnog fakulteta ojačamo i programe vezano za Evropsku konvenciju o ljudskim pravima, praksu Evropskog suda i sama ljudska prava, gde možemo, znači, da povezujemo tu bazu, gde sudije mogu da im predstavljaju u praksi šta znače ljudska prava, znači da to ne doživljavaju kao nekakav teorijski koncept, nego šta je to praktična posledica poštovanja, odnosno nepoštovanja nekog ljudskog prava i koje su to oblasti koje je Evropski sud kroz svoju praksu negde, da kažemo, definisao i koje je standarde definisao. Tako da smo mi, recimo, u ovom našem programu početne obuke, baš zbog toga što studenti pravnih fakulteta stiču elementarno neka znanja o Evropskoj konvenciji, ljudskim pravima i tako dalje, onda je nama jedna od, da kažem, ja bitnih stvari na programu početne obuke je i Evropska konvencija i praksa Evropskog suda. Naime, kada je kandidat primljen na program početne obuke, nekih 85% programa on realizuje u sudu, odnosno tužilaštvu. Tako što je 8 meseci je kod sudije parničara, pa onda je 6 meseci kod sudije krivičara, pa ide 6 meseci kod tužioca, gde i uvek ima svog mentora u tom segmentu, pa je 2 meseca u prekršajima. Kandidati, znači, koji su primljeni na program početne obuke, oni 2 godine imaju taj program, za taj period oni primaju platu od strane Pravosudne akademije i primaju 70% plate sudije osnovnog suda, zato što neko mora i da živi i da se edukuje i usavršava. I iz budžeta im se isplaćuju plate do onog trenutka dok ne budu izabrani za sudiju osnovnog suda, odnosno zamenika osnovnog tužioca, odnosno prekršajnog sudiju. Tokom početne obuke, znači, oni imaju taj mentorski rad, ali jedan segment obuke je vezan i za sudijske i tužilačke veštine, gde se rade simulacije suđenja i način upravljanja predmetima. S druge strane, diskusija, imamo redovno 2 puta mesečno radionice sa sudijama apelacionog suda, gde se razmatraju problemi u praksi. Oni se nalaze, pošto su oni, njihovi mentori, su sudije osnovnog suda, odnosno zamenici osnovnog tužioca, ali u apelaciji se vide određeni problemi u praksi i primjena. Znači, imaju i tu vrstu edukacija i značajan segment, to je edukacija u oblasti ljudskih prava. Tako da, recimo, oni imaju 5-dnevnu obuku kada su svi zajedno na jednom mestu, cela generacija, a to je zabrana diskriminacije. Po svih oblika diskriminacije, radne, rodne, na osnovu invaliditeta,
seksualne orijentacije i tako dalje, i to je segmentirano. Tu imamo i dobru saradnju i sa nevladinim organizacijama koje su specijalizovane za određena oblast i određene pitanje, plus tu su imači, odnosno rukovodioci tih radionica su u većem broju slučajeva, to su sudije Vrhovnog kasacionog suda i apelacionih sudova, koji su specijalizovani u toj oblasti za određena pitanja. Tako da, to je taj posebni segment, i pre neke 3 godine imamo i saradnju sa UCLA-em, sa njihovim centrom za borbu protiv homofobije i prava LGBT osoba, kako bi se ta neka tema i uopšte problemi primenili. To je jedna vrsta i praktičnog rada. Recimo, imamo jedan od predavača, na primjer nam je i osoba sa invaliditetom koja je kvadriplegičar, koja vodi jednu nevladinu organizaciju, koja izlaže aspekt problema tih lica koje možda mi negde ne vidimo, nismo se sreli. Znači, da sutra oni kao sudije ili tužioci imaju tu, da kažem, perspektivu. To nije ona empatija, nego da imaju jednu perspektivu koji su to realni problemi. Znači, ima jedna vežba, recimo, tokom te radionice, gde to lice kaže, ajmo sad da prođemo kroz prostor. I evo sad, vi nećete primetiti da li na vratima ima prag ili nema. Mi to ne verujem da ćemo primetiti, izgleda, možda ću ja da primetim, pošto se bavimo rekonstrukcijom nove zgrade Pravosudne akademije, pa sam sad u građevinskoj terminologiji, ali generalno mi ćemo to prekoračiti, proći, nećemo ni znati da nas neko pita. A recimo, njoj, kao osobi koja je sa invaliditetom, koja je u kolicima, njoj to predstavlja nekad u nekim situacijama nepremostivu prepreku. Zašto bi ona morala da čeka sada nekog da joj pomogne i tako dalje? Nije stvar u pomoći, nego stvar u tome zašto tim licima to ne olakšati. Tako da taj, recimo, standard, zahtev, kad se nešto radi, o tome treba razmišljati. Mi možda ne vidimo nekako to. I onda kada vi radite sutra kao sudija, kao tužilac, jednostavno treba ne da budete empatični, nego treba da imate, da kažem, osjećaj zašto taj propis je donet. Znači, jer nekad nam nešto može da deluje, da je doneto, ne znamo ni zbog čega. Znači, i to je jedan način kroz tu edukaciju, početnu obuku, da se to stekne što šire znanje i da se prošire i neka, i ne samo pravna znanja, nego i određena iskustva. To je s jedne strane, s druge strane, na programu ljudskih prava polaznici početne obuke su u obavezi da prođu i HELP program. To je poseban program Saveta Evrope, posebna platforma koja ima nekih sada 14 modula na različite teme, suđenje u razumnom roku, uvod u Evropsku konvenciju i tako dalje. Naši polaznici početne obuke su u obavezi da tokom 2 godine koliko im traje program početne obuke, su u obavezi da prođu minimum 6 kurseva, odnosno 6 modula, od čega 4 su obavezna. To je uvod u Evropsku konvenciju o ljudskim pravima, zaštita od nasilja u porodici, zabrana diskriminacije i pravosuđe po meri deteta, odnosno child friendly justice, zato što oni kada završe početnu obuku, ujedno u tom periodu su, znači, isticali i posebna znanja za postupanje u predmetima zaštite nasilja u porodici,
zaštita dece, žrtava krivičnih dela. Znači, oni kada završe obuku već mogu da postupaju i po onim zakonima koji propisuju obaveznu obuku bez koje ne mogu sudije i tužioci da postupaju. Da, na taj način gledamo da uvežemo, da kažem, praksu domaću Evropskog suda za ljudska prava, da što više tu praksu i domaću i Evropskog suda za ljudska prava u sistemu, sada smo uzeli i odluke UN komiteta za ljudska prava, da što više budu uvezani, i onda da vidimo, da kažem, kako i sistem funkcioniše i ukoliko imamo odstupanja od neke prakse, kako da se to prevaziđe, odnosno da se harmonizujemo sa tom praksom. Znači, to je nešto što je i period početne obuke gde je jako dobro da se iskoristi. Nekada smo imali, nadam se da će to sad kad prođe sve ovo, kao što i nadam se da ćemo imati ovaj seminar ovako uživo, odnosno sajam, polaznici početne obuke su imali i studijski boravak u Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, gde su imali sastanak, znači, sa predstavnicima Evropskog suda, odnosno registrara, sekretarijata i tako dalje, pa su onda jedan dan pratili suđenje pred velikim većem i onda su imali briefing sa sudijama Evropskog suda po određenim pitanjima ili pitanju koje su posmatrali, što je jako dobro. Negde smo bili u početku prvim godina iznenađeni prilikom te posete zašto predsednik suda prilikom otvaranja za sednice velikog veća posebno pozdravlja polaznike početne obuke, da bismo zaključili da ipak to je nešto što je tradicija ne samo Evropskog suda u Strasburu, nego većina njih sudija koji dolaze recimo iz Francuske, Španije, Holandije, Portugala, su ljudi u stvari koji su prošli kroz takve škole koje postoje u njihovim zemljama i onda to je neko prepoznavanje. S druge strane, kažem, sam taj prijemni ispit, on traži na program početne obuke, traži praktičnu sposobnost primene prava. To jako lepo se vidi, jer imamo recimo kandidata koji su i na doktoratu. To ne znači da oni loši su upravo, ne, dobri su, ali da spoje teorijsko sa praktičnom primenom, to se vidi recimo da im tu, da kažem, da im to negde manjka, nisu, da potrebi možda grubu reč, talentovani za praktičnu primenu prava, idealni su teoretičari. Ili prepoznajete kandidate, na primer, kroz nekoliko rečenica koji su vrlo za praktičnu primenu prava. Imali smo u jednoj generaciji kandidata koji sad je i sudija, jedan je od najboljih sudija mladih, ovaj čak vrlo mladi postao predsednik sudske prakse, što je negde u sudu, da kažem, negde vrlo visoko za mladog sudiju, biti predsednik sudske prakse u sudu. Recimo, to li videlo se? On je na ispitu imao parnični predmet i ne znam, žena je vozila kola, od pozadije drugi je udario ili što bi rekli kolokvijalno stigao je, ona je trgla i udarila glavom u volan, polomila je nos i tako dalje i tako dalje i ima, ostao je nos malo kriv, to je malo naruženje. I on u svojoj odluci pred komisijom kaže on bi njoj dodelio štetu.
Kažu članovi komisije njemu, dobro, a što biste dodelili štetu, jer to je malo naruženje, ispod je 5% i tako dalje i tako dalje. Kaže on, pa dobro, kaže, ja sad mogu da vam sastavim i obrazloženje. Kažu iz komisije, dobro, ali evo, zašto? Kaže on, pa što zašto? Žena je u pitanju. Žena i kad nema kriv nos, ona misli da ga ima. Možete misli, njoj doktor rekao da je ostao malo kriv nos. Znači, ali to jeste ovako, je uvek pričan kao šalu, ali to pokazuje jednu drugu stvar. Da je njemu potpuno jasna odredba zakona koja kaže da štetu određujemo uzimajući obzir pol, uzrast, profesiju i tako dalje i tako dalje. I njemu je potpuno jasno ono što je zakonodavac rekao na osnovu pola. Jel muškarac i kad ima kriv nos možemo da kažemo da je možda i ovako privlačniji ostalo za ženu, to je sigurno dodatni problem. Tako da, to je ono što ja uvek govorim, a to je ta praktična sposobnost za praktičnu primjenu prava. Ona omogućava mladim ljudima, mladim pravnicima ovakav sistem, znači jednog prijemnog ispita, jednog testiranja, a to je da na osnovu svog znanja mogu da planiraju svoju karijeru. I to je jako dobro. I zato ponavljam, zato je Venecijanska komisija podržala taj koncept za koji se opredelila Republika Srbija, jer kroz taj sistem svako od mladih ljudi koji ovde gledaju znaju na koji način i da je to u njihovim rukama. Jedino nije u njihovim rukama broj koji se prima. U smislu, pa možda bude 50 boljih od mene, ali ako pošteno onda pogledam i imamo, znači, sve transparentno i vidljivo, meni je jasno da sam ja možda 52., 3. i tako dalje i tako dalje. Znači, taj sistem, kažem, nije dat veći broj, ali taj sistem svakom od nas, da mi možemo planirati svoju karijeru, da kažemo želim u životu to, to i to, i da to zavisi od mene i da ja ako se potrudim, ja ću to onda i ispuniti. Meni je bilo, recimo, izuzetno drago, jedan mlad kolega, još smo bili tek na početku i sa osnivanjem pravosudnog centra, koji je sarađivao na projektu koji je podržavala francuska ambasada vezano za zakon o maloletnicima. I on je bio saradnik tog francuskog sudije koji je bio ovde, kolega je završavao pravni fakultet i tako dalje. Međutim, u jednom trenutku oni odlučuju, imaju neke rodbinske veze u Francuskoj, da će da ode u Francusku i odlučio je da tamo završi onda fakultet i tako dalje. I upisao je francusku školu, odnosno École Nationale, školu za sudije, prošao je test, jer on je odlučio da će biti sudija u Francuskoj. I on je jednostavno znao šta sve treba da uradi, naravno, to je bila jedna investicija, da kažem, i u godinama, jer možete misliti ipak, bez obzira koliko je dobro govorio francuski, da vi prođete i ne samo školovanje dodatno, nego da uđete u testiranje, koje nije ni malo lako, na jeziku koje vam nije maternji, da budete primljeni i da završite. I eto, sticajem okolnosti, nismo se bili videli godinama i bukvalno te godine, pošto francuska škola imaju sredstava, imaju mogućnost da pošalju na mesec dana svoje polaznike u druge zemlje da vide drugu zemlju, drugi pravni sistem, i on kad je došao, ja vidim da on je sad postao i francuski sudija. Ali kažem,
Ne mislim da preporučujem publici da upisuje Ecole Nationale, preporučujem da upišu Pravosudnu akademiju, ali Merit Way sistem i ovakav sistem, on donosi svima nama predvidivost naše karijere, da što više stvari zavisi od nas, da mi možemo da znamo šta treba da mi to uradimo i da se potrudimo da to uradimo na najbolji mogući način kako bismo svoje želje ispunili. I zato je, kažem, taj koncept koji postoji, koji je Pravosudne akademije, jeste nešto što razvijamo. Kažem, u zadnjih 5-6 godina, recimo, i pojačava se taj mehanizam vezan za obaveznost obuka kroz određene zakone, što je jako značajno. To dodatno dovodi onda, ne samo znači da se uvede edukacija kao ulazak, nego polako edukacija, odnosno kontinuirano obrazovanje, pokazano angažovanje, kvalitet i tako dalje, ulazi kao jedan od kriterijuma i za napredovanje sudija. Zašto? Zato što svako treba da ima i kriterijum. Eto, to su neke stvari kod pripravnika, jer ćemo onda motivisati ljude da oni na fakultetu mogu da planiraju, svoju karijeru. Nenade, odlično. Ja sam htela da se nadovežem na ovo, što si govorio. U jednom momentu si rekao, hajde da se prvo bavimo u stvari početnom obukom, kandidatima, pošto smo dobili niz pitanja koja su vezana za to, pa ću ja sad proći kroz njih i možda da daš jedan zajednički odgovor. U jednom momentu si rekao, finansijske okolnosti igraju ulogu, ali trebalo bi da ugled pravosuđa bude dovoljan motivacioni faktor. Moje pitanje tebi je iskreno, da li je to tako? Da li nam najbolji studenti sa naših fakulteta idu u pravosuđe? Da li su najbolji studenti motivisani da idu u pravosuđe? Pomenuo si veliki broj fakulteta, ja sam sad izgubila broj, ali čini mi se da Srbija ima preko 20 pravnih fakulteta koji su različiti kvaliteta, na nekima 27, na nekima od njih je lakše dobiti visoke proseke nego na drugim. U kojoj meri si ti zabrinut za to i u kojoj meri ova saradnja sa pravnim fakultetom može pomoći da se studenti motivišu? I u kojoj meri misliš da vas prijemni ispit i nakon toga čitava obuka u neku ruku postaju i garancija kvaliteta nakon toga? I drugi niz pitanja koje smo dobili se sva tiču, bilo je puno kontroverzije oko toga da li je pristup kandidata ravnopravan, da li je otvoren, da li je proces transparentan. Ti si dao neke odgovore i ako imaš još nešto da dopuniš na tu temu, ali ono što ja mislim zanimljivo reći je o kojim mi to brojevima govorimo svake godine, koliki broj studijskih pozicija će biti upražnjen ove godine, koliko kandidata akademija ima i da li to znači da su i drugima otvorena vrata, da li će u sudstvo biti primljeno više novih studija nego što akademija može da obrazuje, da prosto i to raščistimo, jer čini mi se da postoji utisak da je akademija postala jedini put u sudstvo, a mislim da brojevi govore suprotno. Pa evo, prvo što se tiče kvaliteta obrazovnih programa na fakultetima i tako dalje, i sad to, da tako kažemo, gde negde možda mi to kažemo lakše, možda da ostvariti neki prosek dobar, a ne nekim teže, to jeste jedna vrsta problema, zato što do skoro, znači do pre nekih možda 5 godina, jedni kriterij za prijem pripravnika bio je dužina studiranja i
To je izazivalo problem, to nisu kao obavezni kriterijumi, ali su kao nekakvi rukovodeći. I onda nam se dešavalo da jednostavno neko sa visokim prosekom iz priča kao to možda nije baš to i kao nije isti prosek imati, ne znam, 9,80 na fakultetu i na nekom drugom pravnom fakultetu, tako dalje, ali to je sve negde u domenu, da kažemo, spekulacija. Ti svi fakulteti imaju akreditaciju i to onda mi ne možemo, mi nismo ni mi, niti bilo ko ovlašćen da se bavi time, postoji akreditaciono telo i tako dalje i tako dalje. Zato mi jesmo pristupili ovom uvođenju tog modela što se tiče pravosuđa, a to je testiranje i prijem na osnovu rezultata, faktički pretežno na osnovu rezultata testa. Priznaje se jednim delom uspeh sa fakulteta, ali većim delom u tom skoru od 100 bodova je test. Tako da neko može da dođe sa visokim prosekom i da zahvaljujući tom proseku recimo ima 35 bodova od 40, ali da ne ostvari bodove na testu, da od 60 ima 20 i on će u skoru onda znači imati negde 55. A kandidat možda koji je, da kažemo, ozbiljnije studirao u smislu težine i tako dalje, jer kažem, to samo možemo da spekulišemo, sve je to akreditovano, ali možda ima niži prosek. Ali taj kandidat onda na testu može da ostvari bodove. Tako na taj način jedino je to kroz merit-based sistem moguće obezbediti, da kažem, kvalitet i motivaciju. Zašto govorim o motivaciji? Za sad još uvek, mada sam zabrinut, još uvek mi imamo kvalitetne ljude koji se javljaju u pravosuđe i na našem prijemnom za početnu obuku i na ovom, kažem, testu koji smo jedan za sad je bio za prijem pripravnika u stalni radni odnos. Ono što mene plaši, a to je što moramo što pre da taj merit-based sistem uspostavimo, a to je što prema nekim istraživanjima od 10 studenata 8 neće da ide u pravosuđe. Jedan od razloga je taj što nemaju neku jasnu sliku kako tu svoju karijeru da razvijaju. To je jedan od razloga. Mada ja mislim da bi, ne samo zato što to tako treba, najkvalitetniji da budu u sudu, odnosno tužilaštvu, nego zato što je to interes i društva i države, a kažem opet i te jedne profesije koja ima određeni ugled i svi mi o tom ugledu treba da vodimo računa. Jer taj neki materijalni momenat, znam da mnoge opredeljuje, ali kažem opet i nešto. Jer, znate kako, na primjer u Francuskoj, u Španiji, postoji sistem gde vi morate da završite znači, školu da biste bazično ušli u karijeri se krećete, ali je, na primjer, preporuka da za sudiju apelacionog suda bira se iz reda nižih sudova, ali jedan deo iz reda advokata. I tu je velika gužva. Od njih se traži da imaju 16 godina advokatskog staža, ali je velika gužva, ne zbog plate, onaj koji ima već 16 godina, on ima, nego zbog jednog ugleda koji on onda ima kao jedna kruna nekakve pravničke karijere. Tako da taj faktor je nešto što moramo računati, međutim, najvažnije ljudima to je da imaju jednu predvidivost u svojoj karijeri. Kroz ovaj merit-based sistem vi dobijate predvidivost, dobijate vrednovanje znanja, realnog znanja, a ne
da kažem, sad nekakvog koje ste dobili, i tu onda prekidamo bilo kakvu dalju priču o tome da li je ovaj fakultet pravni dobar ili nije. Jednostavno, vremenom ćemo onda imati pokazatelj da sa tog, fakulteta te i te težine ljudi su onda mnogo više otvorena vrata, odnosno pokazuju znanje koje im to omogućava. I svako od nas onda može da bira. Da li ću da prođem, što kaže, kroz jedan teži program sa nekim možda malo komplikovanijim težim profesorima, ili ću da idem na neki lakše. Jer posledica toga je onda da ću posle negde teško da prođem. Zato je jedna od ideja da se u budućnosti uvede potpuno merit-based sistem za prijem, da li se primate kao pripravnik u sud, tužilaštvo, državne organe, državnu upravu, bilo gde, morate da to prođete. Ako idete kao advokatski pripravnik, da to onda organizuje to testiranje advokatska komora, da brine o svom, da kažem, kadru, i tako dalje, i tako dalje. To su, to je nešto što onda dobijamo jasan pokazatelj garancije kvaliteta. Što se tiče ovih kontraverzi, one su više negde, da kažem, veštačke ili malo izazvane, i ovo svakom ima pravo da stavi šta god hoće na društvenim mrežama i tako dalje. I teo, znate, to je predviđeno za ovog ili za onog. Zato smo i uveli tu potpunu transparentnost celog postupka. Između, radi se od šifro, ne znamo imena ljudi koji rade test. Vi ako loše prođete na testu, ne može vam niko pomoći ni na usmenom, jer se deli na pola, i tako dalje, i tako dalje. Ja kažem, test se radi pod šifrom. Ja nekad volim u šali kad kažu kao, pa koliko je transparentno, pa treba da se radi. Ja kažem, šta da radimo, možda, pošto nam je sedište na terazijama, da možda iznesemo stolove kad je testiranje, da na sred terazija da postavimo, pa opet bi neko imao. Znači, ima tu dosta, da kažem, nekih stvari. I recimo, imali smo, ali ja pokazalo se kao jako dobro, imali smo direktan prenos testiranja pripravnika koji rade samo test. Znači, imate kameru u prostoriji, ljudi sede i popunjavaju test. Pojavilo se bilo na društvenim mrežama, pošto rade u četiri grada istovremeno i tako dalje, pojavilo se, kaže, u Nišu, rekao mi jedan čovek, znate kako to na društvenim mrežama, kaže, javio mi kolega iz Niša, u Nišu skandal, ustaju kandidati, prepisuju jedni od drugih i pričaju telefon. Mi smo samo onda postavili link na tom delu mreže, jer mogli su da gledaju na našem YouTube kanalu, samo smo im uputili ih na link gde mogu da vide direktan prenos, i ako im nešto nije jasno, da vrate na početak celog procesa. Tako da oko toga više imate nekih rekla kazala nego što neko, da kažem, realno ima bilo kakav prigovor, ili kad kažete dobro, a šta prigovarate, šta da uradimo i tako dalje. Kažem vam, iz Venecijanske komisije kad su bili, kad su i gledali, prikazali smo im ceo proces i pokazali sve to, su ljudi rekli, a što vi to toliko sve radite, mislim, i tako dalje. Međutim, nama je ipak cilj da ljudi imaju što više. Kažem, što se toga tiče, to je to. Imali ste recimo i određenih komentara tipa, kaže, akademija je pod uticajem izvršne vlasti, kaže, zato što tri člana upravnog odbora imenuje vlada. I tu je stavljena tačka. I sad, neko ko ne zna, svako od nas, baš ćemo čitamo sve zakone detaljno, on bi rekao da je naš upravni odbor ima tri člana. A naš upravni odbor ima devet članova, od kojih šest imenuje Visoki savet i Državno veće. Znači,
dve trećine imenuju tela nadležna za pravosuđe, a manjinu, znači jednu trećinu imenuje vlada i opet, znate, ali taj ko je to napisao nije slagao, to je činjenica da imenuje tri, ali samo nije dao potpunu informaciju, tako da uvek imate određenih priča, ali nekim ljudi moraju da pričaju šta će, da bi bili značajni, pošto nemaju možda neke rezultate rada. Mi tih rezultata imamo, to se vidi i kroz izveštaje Evropske komisije, recimo od nas, nama se postavlja, da kažem, ali ne kao zahtev, nego, a to jeste naš cilj, a to je kontrola kvaliteta, obuka, uticaj obuke na kvalitet, onda posle presuđivanja, ali to su već neke sofisticirane stvari. Što se tiče, kažem, broja ljudi koje upisujemo, mi upisujemo u skladu sa odlukom Visokog saveta. Za sad je još uvek taj dvostruki kolosek, da se može kandidat birati i od onih koji nisu završili Pravosudnu akademiju i sa Pravosudnom akademijom. Taj broj ljudi koji su završili Pravosudnu akademiju sve više se povećava broj koji su izabrani, tako da ne čekaju, da kažem, dugo posle završene početne obuke, što se dešavalo u jednom periodu. Taj, da kažem, period čekanja se smanjuje, što je jako dobro. S druge strane, taj prigovor nekih, pa mi nismo u našoj karijeri planirali akademiju, više ne stoji, jer znate, ako ste vi u pravosuđu, recimo, radite kao pomoćnik u sudu 7 godina, imate od pravosudnog ispita, ova akademija postoji već 10. Znači, vi niste ni bili tu, niste ni završili fakultet, a postojala je akademija i ovaj sistem je već negde uvođen. Zato i ustavnim amandmanima se, jer taj prelazni period, ja kažem, tog laganog ulaska u sistem i zaokruživanja, zato je i predviđeno da se može birati samo sa akademije, ko je završio akademiju, ali, podvlačim, to ne znači da će onda akademija imati samo jedan program početne obuke, u smislu ovog klasičnog, koji ima pravosudni ispit, ima pravo i onda ide 2 godine. Nego razmišljenja su, to su, imamo iskustva iz Holandije, Francuske, Španije, Portugala i tako dalje, a to je da vi možete završiti školu kod njih, odnosno kod nas akademiju, ali po različitom programu u zavisnosti od toga odakle dolazite. Naime, vi možete, vi ste mlad pravnik, završili ste pravosudni ispit, možda imate 1 godinu dana posle pravosudnog i želite da idete na akademiju. Znači, vi ćete polagati i ulaziti u program početne obuke koji je duži, ovaj 2 godine. Ali, da postoji, da kažem, ulazi broj 2. Vi ste pravnik, imate iskustvo, radili ste, na primjer, u sudu ili u tužilaštvu kao sudijski tužilački pomoćnik 4 godine posle pravosudnog ispita. Vi, znači, imate jedno veće iskustvo nego ovo. Onda nije potrebno možda vas da vodimo kroz program da budete u 2-godišnjem programu. Onda taj program možda može i da se skrati na dana, da onda se spremi fokusirano za sud ili tužilaštvo. I da, što kaže, da dopunite svoje znanje. I tako dalje. Treći ulaz mogao bi biti, i to, kažem, to su neka razmišljanja, vidjet ćemo kad se i zakon, kad prođe ustavni amandmani pa budemo usvajali zakon, a to je da ljudi koji dolaze izvan suda i tužilaštva, koji imaju radno iskustvo izvan suda i tužilaštva, da oni, recimo, da je za ove postoji se 4 godine, za ove se postoji, na primjer, 6 godina.
vi ste možda otišli u advokaturu, radili kao advokat ili kao beležnički saradnik. Vaše iskustvo se mora vrednovati. Vi ćete onda proći možda opet jedan drugi program obuke koji je kraći i gde će u skladu sa vašim znanjem, odnosno radnim iskustvom, taj program negde se prilagođavati kako biste vi onda došli u onu jednu sliku, a to je potrebnih sudijskih veština ili tužilačkih ili znanja. To je nešto što zaokružuje. Mnogi iz neznanja ili zle namere, ali više mislim da iz neznanja i površnosti i tako dalje, jer neki kažu, pa ja ne znam mnogo o tome, ali da dam komentar. Mislim, nije to baš jednostavno. Govore o tome, kaže, ako se uvede ulaz samo akademija, kaže, onda neće moći niko iz neke druge profesije. To je potpuno besmisleno, to nije tačno i to ne treba ni da se radi. Zato što vi ljudima morate omogućiti i kretanje između profesija, što koristi i samom pravosuđu. Jer, kažem, možda da vam se desi da, recimo, neko je u beležničkoj kancelariji ili, na primer, radi u Zavodu za zaštitu intelektualne svojine. Taj bi vam bio jako koristan sutra ako hoće, recimo, da pređe u sud sa svojim znanjem koje ima u toj oblasti, koja je vrlo specifična i teška, ali potrebno mu je onda uraditi malo na veštinama, na sudskoj praksi, na jednoj vrsti obuke koja je drugčija. To je nešto što se planira, jer, kažem, apsolutno niko ne planira, i to je bez veze, a to je da imate samo jedan program i samo jedan ulaz. Zato što je ovo edukacija odraslih i, što bi rekli na ovom novosrpskom, vi onda imate takozvane tailor-made programe ili programe ciljane prema nekom pravnoj, odnosno iskustvu koje vam kandidat ima. Jer vi ne možete baciti nečije znanje, koji besmisleno je. Na kraju krajeva, evo, gledamo ovako iz menadžerske pozicije, što bismo mi nekom davali platu dve godine i ostalo, kad može da ide i kraće. Hvala, Nenade. Dođem dve godine iskustva. Hvala. Hvala. Pominjao si iskustva, holandska, portugalska i tako dalje. Imali smo niz pitanja koje se tiču iskustava u regionu. Ja mislim da je tu vjerojatno Hrvatsko najinstruktivnije, pa možda, a možeš nam reći i ako ima nečega drugog, znam da je Severna Makedonija isto tako davno počela sa početnom obukom, ali možda naročito kakvo iskustvo Hrvatske bile, jer su oni to radili paralelno sa procesom priključivanja Evropskoj uniji i tako dalje. Jeste, imamo tu i sličnosti i razlika, recimo u organizacionoj strukturi, na primjer mi, za razliku od Hrvatske, Makedonije, na primjer kod nas nemamo ex officio članova upravnog odbora, kod nas čak član Visokog saveta i državnog veća ne može biti član upravnog odbora. Imate sisteme, to je Hrvatska, Makedonija, recimo, gde su po funkciji predsednik vrhovnog, a po funkciji mi smo smatrali da je to težak onda upravni odbor, tako da kod nas nemamo u upravnom odboru ministra, predsednika Vrhovnog suda, republičkog tužioca, ali imamo državnog sekretara ili sudije Vrhovnog kasacionog suda. S druge strane, ta iskustva, mi razmenjujemo ta iskustva, naravno, i uvek gledamo u odnosu i na specifičnosti naših zemalja. Mi jesmo negde krenuli i pre nego što smo dobili i kandidaturu, baš na osnovu toga, na primjer, što smo pratili iskustva Hrvatske.
i šta je to što se, tako da je naš zakon o Pravosudnoj akademiji i hrvatski zakon, ja mislim da je razlika u donošenju kod njih u Saboru, odnosno kod nas u Skupštini, ja mislim da je jedan dan ili dva dana razlike. Da li je naš dva dana stariji od njihovog ili njihov dva dana od našeg, svejedno, ali zato što mi smo gledali, jer Hrvatska je već tad imala kandidaturu i bila je u procesu, to je 2009. i bila je u tom procesu, i onda smo gledali šta se to očekuje. Da bismo dobili, da tako kažem, što više vremena, jer je značajno da vi uđete u sistem. Ne može, lako je, najlakše je doneti zakon, propisati i tako dalje, ali da to se spusti u sistem, da funkcioniše, da bude deo sistema, to je ono što traži vreme. Tako da smo mi, da tako kažem, krenuli na vreme. Razlika postoji u tome što kod nas mi idemo ka tome da je obavezan izbor iz reda polaznika početne obuke, što u Hrvatskoj nije bio slučaj, i oni se dele i na školu za državne službenike i tako dalje. Tu postoje određene razlike, ali kažem, mi jedni od drugih krademo, gledamo iskustva, razmenjujemo i tako dalje. Jer kažem, kao što iskustva iz Holandije koristimo, na primjer, u ovom sistemu mentora. Mi nemamo, recimo, u nekim programima u Makedoniji, oni imaju u svom početnom programu obuke i onaj deo gde imaju teorijska predavanja, znači iz građanskog prava, iz krivičnog prava, kao ono uvodno. Mi to nemamo, nego kod nas oni idu i kod mentora, predavački deo je više vezan za ova neka posebna znanja i tako dalje. To su neke razlike, ali u suštini svi mi težimo ka tome da razvijemo taj merit-based sistem. Isto tako, to je rad kod mentora, to je nešto što je odgovarajuće za zemlje naše veličine. Francuska je, recimo, velika, i oni, ili Španija, i oni mogu onda da imaju internat, da ljudi borave i tako dalje i tako dalje. Znači, mi to nešto, em je skupo, em prema broju ljudi, to je nešto što nama i ne treba i može se rešiti, da kažem, kroz ovaj mentorski sistem. Naprimer, u Portugalu imate sistem, ali to je onda problematično. Naprimer, mnogi pitaju što je kod nas obuka, kandidat u dve godine se obučava i za sudiju i za tužioca, pa onda posle kada završi, položi završni ispit, gledamo da bude više u onoj oblasti u kojoj će otići, da li u sud, da li u tužilaštvo, iz jednog prostog razloga što, recimo, u Portugalu su programi razdvojeni i vi ako ste završili za sudiju, pa hoćete u nekom delu svoje karijere da pređete za tužioca, vi morate da se vratite potpuno na početak i da prođete kroz ceo program ponovo, kao da ništa do sad niste radili. Tako da mislim da to nešto nije za nas zgodno i dobro. Druga stvar, što malo pre što si pitala, Biljana, to je vezano za broj. Mi isto tako ubrzano radimo na tome da vidimo kao jače rešenja i da možda čak i razmatramo i neka prelazna rešenja dok Ustav i sve to se ne završi, zato što u Srbiji mi imamo 3000 sudija i tužilaca, odnosno tužilaca i zamjenika tužilaca, od čega 2000
560 trenutno sudija. Nama godišnje u penziju, pošto pravosuđe nam je dosta u godinama, odlazi između od 2019. do 2023. godine, će nam godišnje odlaziti između 115 do 130 sudija godišnje. To je negde 400 i nešto sudija, 2020. do 2023. će otići. Prosečna starost sudija u Republici Srbije 54 godine, što baš nije znači da su u cvetu mladosti, to je, znači ja sam u proseku sa svojih 54 godine u proseku sudija u Srbiji, što baš i nije neka mladost, tako da mi moramo ubrzano da vodimo računa i o motivaciji i o programima pripreme mladih sudija i izbora mladih sudija i regulisanja izbora na osnovu merit-based sistema i njihove pripreme. Tako da sad smo i u nekim razmatranjima, vidjet ćemo i za neka prelazna rešenja, jer kažem, jako je opasno ostaviti sistem sudija, kao i lekari, kao i u većini zanimanja, ne može da postane preko noći i samom odlukom. Sudija višeg suda, apelacionog suda, to traži vreme, traži da vi iskustvom dođete, to traži vreme i godine i predmete da biste vi imali dovoljno znanje da možete recimo da budete sudija višeg suda, pa apelacionog i vrhovnog kasacionog. Hvala, hvala Nenade. Imamo par pitanja vezanih i u stvari zanimljivo je, upravo juče predsednik Evropskog suda za ljudska prava govorio na konferenciji Komiteta ministara za pravde Saveta Evrope o nezavisnosti i nepristrasnosti suda. Tema konferencije koju su ministri pravde nominovali je nezavisnost i nepristrasnost. Pitanja vezana za to, a aktuelna su svuda u regionu, su politički uticaj na sudstvo i koju ulogu akademija može da ima u tome da te buduće sudije osnaži. Naravno, tu postoje dve komponente. Jedna je da sudije imaju svest o tome šta to znači nezavisan i nepristrasan sudija, ne samo de jure, nego i de facto. A druga je da se druge dve grane vlasti uzdrže. Međutim, da govorimo o sudijama, jer akademija edukuje buduće sudije, u kojoj meri se bavite sudskom etikom, u kojoj meri misliš da vi možete da doprinesete tome da naše sudstvo bude nezavisnije i nepristrasnije? Pa evo da krenemo od pozadi. Što se tiče etike i tako dalje, naravno, mi u sklopu našeg programa imamo te obavezne programe vezane za etiku i integritet, znači gde se upoznaju sa etičkim kodeksom, standardima vezanim etiku i tako dalje. Čak je na predlog predsednika Vrhovnog kasacionog suda, kao i ujedno i predsednika Visokog saveta sudstva, Visoki savet sudstva doneo pravilnik o radu novog etičkog odbora koji treba sad da se implementira, a to je da i onda u tom etičkom odboru da bude i jedan predstavnik pravosudne akademije, da li direktor ili zamenik direktora, zato što je to jako značajno pitanje. Kažem, to je ovaj segment redovnog programa obuke u kojima, znači, kojima govorimo i na kontinuiranoj obuci i u početnoj obuci. Takođe i ti standardi šta je to nezavisni i nepristrasni sud. Mi ga našim obukama uvezujemo baš i nezavisni i nepristrasnost. Nepristrasnost u smislu prakse Evropskog suda, koji kaže da je nepristrasnost je refleksija koju sudija šalje u javnost. I onda
objašnjavamo zašto se i određena ponašanja i određene vođenje računa nosilaca funkcija se traže. Recimo, mi čak kada upiše se generacija, kada dođu na prvi razgovor, ja uvek im govorim da pregledaju svoje društvene mreže, Facebook profile, Instagrame, i da moraju da polako vode računa što više o tome, na primjer, kakve fotografije stavljaju. I tako dalje, i tako dalje. To je jedno složeno pitanje. Naravno, uvek imamo i to pitanje, recimo, učešća sudija u javnom životu, učešća sudija i tužilaca na društvenim mrežama, i tako dalje. Imate sisteme, kao što je Španija, kojima je to detaljno propisano, gde vi morate da prijavite svoju Facebook stranicu, svoj, ne znam, blog, Instagram, ove, i tako dalje, i na njima ne možete da pišete baš o svemu, jer vi ste sudija. Da ne govorim, ne možete komentarišete o presude drugih kolega, i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je vrlo jedno kompleksno pitanje. Kada govorimo o nezavisnosti, zato nije ni čudo što je u reformi, u strategiji razvoja pravosuđa i stavljena stručnost kao jedan od stubova, a i u prelaznim kriterijumima i merilima za poglavlje 23 koji je zahtev Evropske unije. A to je, vi ne možete, najbolja garancija nezavisnosti u svakom poslu, a i u sudskom poslu, je kada vi radite stručno, kada su to te presude jasne, usklađene sa, što kaže, praksom, utemeljene, gde vi pokazujete stručnost, znanje, efikasno donete u razumnom roku. Vi ste onda, znači, najzaštićeniji od bilo kakvog uticaja, i to jeste onda obezbeđenje i garancija nezavisnosti. Možete vi propisati šta god hoćete, što bi rekli, papir trpi sve, pa i zakon. Eto. Doneti i deklaraciju o nezavisnosti, ovaj, i tako dalje. Međutim, ako vi ste uvek izloženi napadu, ukoliko nemate stručnost, efikasnost i integritet. To je baza od koje polazi. Znate, pogotovo što kod sudija je dosta problem, jer sudija, u stvari, zašto govorimo o stručnosti? Zato što sudija svoj stav izriče u svojoj presudi. On ne može da ide okolo i da priča i prepričava svoju presudu. Mislim, ima sistema u kojima sudije izlaze na direktne izbore, pa idu u Americi, recimo, za lokalne sudove i lokalne sudije, oni se biraju, pa imaju i kampanju. Kod nas to nema. Znači, ali najbolje obezbeđenje je kvalitetna presuda. I kada vi imate jednu jasnu, utemeljenu na znanju, iskustvu, stručnosti presudu, vi ste onda zaštićeni i od bilo kakvog uticaja. Sve ostalo je uvek, može da bude i u domenu špekulacije, može da bude i u domenu ne znam čega, kada kažu neki, ali to je onda uvredljivo po meni i za sudiju, za mene bi bilo bar, kaže plaše se. Sudija ne sme da se plaši. Znate, ako se plašimo ne znam ovoga ili onoga, pa kako onda sudite? Jer vi sudite nekom učiniocu krivičnog dela. Ako se vi plašite, pa vi se onda plašite i tog učinioca krivičnog dela. Znate, nije to sad samo neki džeparoš, ili nije to samo suđenje oko međe, pa i oko međe mogu da budu nezadovoljni. Pa onda i vi se i toga plašite. Znate, za mene je to malo
malo je to uvredljivo, kažem, a najbolji način nezavisnosti jeste stručnost, efikasnost i etika, integritet. Ne, tu se slažemo i tu je i zato i sve ovo što radite vezano za praksu Evropskog suda i kontinuiranu obuku sudija veoma važno. Vezano za to, da li su rađene ozbiljne studije i istraživanja o tome u kojoj meri se praksa zaista više i primenjuje? Puno je rađeno, puno smo i mi zajedno radili i Savez Evrope naravno i mnoge druge organizacije. Vrlo je teško meriti u kojoj meri se, čak nije, ne mora to biti ni praksa suda, koliko vrednosti koje sud zastupa kroz tu praksu, pa nekom sudiji neće biti prirodno da citira praksu, ali to nije važno. Važno je da su tu ti svi ti principi i tako dalje. Kakve su vaše procene, da li to pratite, u kojoj se meri to može izmeriti, koliko ste imali uspeha i kakve su iskustva u regionu, jer ja znam da vi sarađujete puno i sa drugim centrima i akademijama i da svi pokušavaju da na tome rade. Pa ovako, što, da ukratko kažem, što bi rekli mlađi, zapatila se i konvencija. Ljene, ipak radimo svi već nekih 15 godina na tome i dolaze ipak do pomaka. Najveći problem jeste što svi, znate, očekuju, donesemo neki zakon, potpišemo konvenciju i sve to odmah, sve će to odmah, ne. Mislim, sve to traži vreme, kao što i predmet mora da prođe prvi stepen, pa drugi stepen, pa možda imamo vanredne pravne lekove i tako dalje i tako dalje. Kažem, sve to mora da ide mnogo brže, naravno, ali tako je. Pa, tu imamo malo i nekog nerazumevanja. Imamo negde s jedne strane, očekuje se, zato sad mi to, da to izmerimo. Prvo, u najvećem broju zemalja kontinentalnog sistema nema velike prakse i nemamo mi kontinentalni pravnici naviku, a ni potrebe nije bilo, a to je citiranje određene prakse i pozivanje na sudsku praksu, jer nismo učeni u precedentnom sistemu. Evropski sud, on je kombinacija tog jednog kontinentalnog i precedentnog, u presudama više naginje naravno ka precedentu, što jeste činjenica, a s druge strane je opet i dobro, jer to negde pravo onda oživotvore. Sudije nemaju naviku da imaju tako neko pisanje. Mi smo radili na tome, imamo čak i poseban priručnik i to nam je ovako, ponosno ističem, prva brošura u kojoj imamo i QR kodove, tako da mogu i s telefona da uđu direktno u tu brošuru, preko QR koda. Pravili smo načine i modele, davali modele za citiranje presuda Evropskog suda u Strasburu. Međutim, i toga ima. Druga stvar, problem kod nas, a to je što je sudska praksa je neobavezna za sudiju. No, sad neko drugo pitanje vezano za ujednačavanje i tako dalje i tako dalje, ali ona nije obavezujuća. Jer je sudija nezavisan, odnosno ima slobodno sudijsko uverenje. Mislim da to mora malo da se taj balans malo dovede u balans, a to je slobodno sudijsko uverenje i sudska praksa viših sudova i Ustavnog suda, pa i suda u Strasburu, kao nešto što bi moralo, ako ništa drugo, da referiše u predmetu zašto odstupa od prakse Vrhovnog suda. To za danas nije danas slučaj, nije obavezno. Međutim,
Sve više imamo predmeta u kojima mi vidimo, znači, iako nemamo pozivanje na konvenciju, ali vidimo da je sud promenio svoju sudsku praksu i uskladio sudsku praksu sa Strasburom. To znači da su je proučili, da su je prilagodili. S jedne strane. S druge strane, gledano po broju, da kažem, predmeta, on njih nije malo, ali po broju spornih pitanja koja dolaze pred sud u Strasburu, to je već onda jedna druga situacija. Mi imamo više ovo suđenje u razumnom roku i tako dalje, ali, na primjer, po članu 8 mi smo izmenili onaj stav posle presude Lepojević, naš Vrhovni sud je izmenio stav u odnosu na uživanje posebne zaštite javnih ličnosti, nego da u stvari obratno, javne ličnosti su u obavezi više da trpe nego privatno lice, nego običan građanin. Znači, toga ima, moglo bi, što kaže, da bude još više, zato mi pravimo onaj mehanizam koji sam spomenuo, to je tog unakrsnog povezivanja sa praksom, jer je potrebno da ljudi što više imaju uvida. Mi se trudimo da im ne damo samo celu presudu, nego da određeni deo, određenu sentencu, pa ako ih zanima, neka onda gledaju i celu presudu. Ali kažem, to je jedan stalni proces i to nema, i to nije samo kod nas, možda značajnije u regionu i uopšte zemljama u tranziciji, jer nam je neke stvari su nam možda novije i tako dalje, ali to nije samo, nego i u drugim zemljama članicama Saveta Evrope, manje ili više bolno nekad za nacionalne sudove, jer nekako onda treba prihvatiti to da su ovi negde, da kažem, viši, zato što Strasbur u svojoj praksi, ne mislim da ad hoc menja i kako mu padne na pamet, ali da se razvijaju određene definicije, razvijaju se određeni pojmovi i onda nacionalni sudovi treba da svoju praksu prilagode kako ne bismo građane, jer svi smo tu zbog njih, maltretirali da oni, zato što nismo primenili praksu na nacionalnom nivou, praksu Strasbura, da oni gube na nacionalnom nivou, da kroz sistem, da bi onda došli pred Strasbur gde će dobiti neko pravo. To je, znate, onda maltretiranje građana. Hvala. Sad, vrlo kratki, pošto imamo vrlo malo vremena, kratki, ja mislim da sva ova pitanja dozvoljavaju kratke odgovore. Jedno je, čuli smo nedavno da Ministarstvo pravde neće više prevoditi i objavljivati presudu Evropskog suda za ljudska prava koja se tiču Srbije, samo da raščistimo da li će država Srbija nastaviti da ispunjava svoju obavezu da prevodi presude suda? To je potpuno nerazumevanje organizacione izmene vezano gde je agent, nemaju nikakve veze sa prevođenjem. Prvo, Srbija je potpisnik ne samo konvencije, nego i oni preporuka komiteta ministara imaju iz 2012. godine, iz 2008. gde se država obavezuje kroz te preporuke da će prevoditi presude protiv sebe i druge značajne. Imamo, Srbija je potpisnik briselske deklaracije, dublinske deklaracije, znači imamo to. Imamo uredbu o zastupniku, odnosno državnom agentu ili zastupniku Srbije, u članu, mislim da je to član 6, nemam sad ovde pred sobom, ali mislim da je član 6, te uredbe koje kaže da ćemo prevoditi i objavljivati u službenom glasniku. Vi ne objavljujete u službenom glasniku ništa na engleskom i francuskom. Vi objavljujete na srpskom,
Pa možete možda u međunarodnim ugovorima objavite ga i paralelno jezik, originalni i tako dalje, ali sve u službenom glasniku se objavljuje. Tako da je to jedno potpuno pitanje koje je izmišljen problem, najblaže da kažem, jer to nema veze da li je državni agent u pravobranilaštvu ili je u Ministarstvu pravde ili je kancelarija državnog agenta u vladi Srbije. To prevođenje na srpski jezik, presuda protiv Srbije je obaveza i ona je obaveza i po regulativama Saveta Evrope, ali i po našim propisima koji se ne menjaju. I druga stvar, kažem, a plus kao potpisnici briselske i dublinske deklaracije imamo obavezu prevođenja ključnih presuda kako bi se širila praksa, što je obaveza Pravosudne akademije propisana u nacionalnoj strategiji. To su one presude koje sud nominuje svake godine. Sud nominuje i tako dalje. Još jedno pitanje, kratko, da li o tome ima razgovora, koje se perspektive otvaraju sudijama koji su prešli u kosovski sistem, žele da se vrate u Srbiju, da li ima razgovor o tome da im se to omogući, nakon nisu imali mogućnost da prođu kroz sistem akademije i tako dalje, imaju želje da se vrate? Pa za sada to je, ne moraju prolaze kroz sistem akademije, oni mogu da konkurišu na konkursu kod Visokog saveta, i tako dalje, tako kao i druga lica državljani Republike Srbije, i tako dalje, tako da tu ne moraju da ulaze u sistem akademije. Ako neće, ako neko želi, nemamo ništa protiv. Nenade, ja mislim da privodimo kraju. Moje poslednje pitanje, a u stvari vezano za ono o čemu smo razgovarali na forumu pre 2-3 sedmice, ti si rekao da se da akademija ima tu fleksibilnost da odgovori potrebama sudstva, pa tako recimo pre nego što se uvode novi zakon i vi organizujete obuku. Da li se razmišlja i razgovara o tome koje će potrebe ova kriza izazvana COVID-om prezentovati pred sudstvo i šta može akademija da uradi da sudovima, da u stvari obezbedi, da pomogne da sudovi pravilno primenjuju Evropsku konvenciju, da ne bismo za par godina završili sa velikim brojem predmeta u Strasburu, tim pre što, kako si rekao na početku, ulazimo u age of subsidiarity i Strasbur očekuje, a naročito po ovim pitanjima gde neće biti evropskog konsensusa, svaka je država, 47 država je krenula u svojim pravcima, vrlo je jasno da se puno toga mora rešiti na nacionalnom nivou. Da li akademija razmišlja o tome, da li pravite neke procene stanja i da li će biti nekih posebnih programa da se bavite tim pitanjima? Da. Prvo, da kažem, mi smo spremno, relativno spremno dočekali COVID, jer mi smo 2017. godine, ne zato što smo znali da će se pojavi virus, doneli smo i strategiju IKT razvoja Pravosudne akademije, kako bismo upotrebu novih tehnologija uveli u edukacije, da, ne znam, ali onaj kao onaj supported tool edukacijama, bez ovog uživo nema ništa, to je sad i ovo pokazalo, ali kao nekakvo oruđe koje će nam podržavati programe obuke. Mi smo to iskoristili kako je počeo COVID, kad je proglašeno već 15. marta, kad je proglašeno, mi smo već krajem marta, početkom aprila i prešli na online uspostavljanje platforme i offline gde su mogli da prate edukacije. Što se tiče post-COVID situacije, mi smo sada gledali i to je ono, a to je i da R-centrove publikaciju koju ti vodiš sada postavljamo i na naš sajt, to je vezano za ljudska prava u vreme COVID-a, kako bismo određena pitanja i sa određenim pitanjima upoznali
sudije imali mogućnost, ali ne samo sudije, nego to smo iskoristili onda i da smo izvukli i neku praksu vezano za znanje i tako dalje i dostavili Ministarstvu pravde kako bi prilikom uredbi određenih odluka se vodilo računa već unapred o ljudskim pravima. Tako da čak smo onda i ja sam pozvan da prisustujem nekim radnim grupama u Ministarstvu pravde baš zbog tog aspekta da se skrene pažnje na obaveze vezano za ljudska prava. Ali naravno, to će sve zahtevati jednu analizu i mi sada već to pravimo, gledamo koje su to, na primjer, pitanja, to je vezano i za online suđenja, za elektronske dostave, za određena pitanja jednakosti onda strana u postupku, pristup. Znači, to su sve neke stvari koje gledamo i koje da vidimo da što, ukoliko je došlo do možda nekakvih kršenja, da se ona što pre otklone. Ja lično sam isto radio jednu analizu koju sam objavio, priručnik koji Biljana, ti i IR centar ste uradili, da što više nekih stvari im bude dostupno, sigurno da nekih odstupanja ima od nekih, da kažem, praksi. Vidjet ćemo u kojoj meri je to onda možda kršenje konvencije, ali kažem, treba o tome voditi računa i pre nego što dođe do nekog kršenja. Ali evo i sad upravo za sledeću godinu i planiramo, bez obzira i ako budemo imali sreće i sa vakcinom i sa svim ovim, pa da onda izađemo iz ovog nekog COVID stanja, ali sigurno će ostati određena pitanja otvorena i mi moramo da budemo spremni da onda edukujemo i sudije vezano za ta pitanja. Hvala, Nenade. Hvala, i to je nešto o čemu treba da razgovaramo. Mislim, potpuno si u pravu, tu postoje dva aspekta. Jedan je taj da donosioci odluka moraju uzimati, i to naročito sada, ono što je možda bilo opravdano i proporcionalno u aprilu, neće biti u novembru ili decembru kada smo imali vremena i da anticipiramo i da se pripremimo i tako dalje. Ili, izvini, kao što i sam Evropski sud traži od države, to je ova presuda protiv Velike Britanije, gde kaže oni pozdravljaju napor države da prati mere. Znači da vi periodično te mere pratite, vidite da li ćete da ih pojačavate, relaksirate, menjate i tako dalje. Delom i zbog toga je utvrdio povredu. Jel nekad ima nekih prigovora koji kažu, pa kaže, ta mera je bila pogrešna zato što su je menjali posle, ne znam, 15 ili 20 dana. To nije praksa Evropskog suda. On kaže, vi treba meru da menjate, da li pojačavate, da li smanjujete, ali to znači da vi imate jedan aktivan odnos prema merama i uvek očuvanje tog balansa, to je ono što sam ja govorio uvek na radnim grupama, to je to očuvanje tog balansa, pravo pojedinca u odnosu na pravo grupe ili pravo drugog pojedinca, da ima bezbedan, zdrav život, da je zaštićen od zaraznih bolesti. Jer s druge strane, ako govorimo o COVID-u, ili u bilo kakvom širenju zaraznih bolesti, recimo i ovo protiv, ne znam, boginja i tako dalje. S jedne strane, postoji vaše pravo da li vi hoćete nešto ili nećete. Ali s druge strane, postoji moje pravo da sam ja zaštićen i postoji obaveza države da mene, moje zdravlje štiti.
Jeste, ne, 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 i to što kažeš, sve u uspostavljanju mreže suprotstavljenih interesa. Hvala, ne rade. Mi smo mogli još... međutim, mislim da smo, da smo istrpli sva pitanja koja su nam došla od učesnika. Kudo će nas, pretpostavljam, prekinuti za koji minut? Ja se zahvaljujem tebi. Hvala ti na vremenu, hvala ti što ti odgovorio. Mislim da, da nam je svima sad ovaj naročito program koji Akademija pruža polaznicima početne obuke jasniji i mislim da, da evo bilo je par pitanja pa su u stvari diskusije koje sam ja pratila ovaj, koja se ticala pravosudnog ispita, potrebe reforme, da li pravosudni ispit praktično ponovo propituje sve ono isto što, što imamo i na fakultetu, samo toliko intenzivno da postaje test izdržljivosti, a u stvari se opet ne bavi praktičnim veštinama i to je nešto što program Akademije radi. Samo izvinjavam se, pročitao sam ovdje neke komentare kao, ja nisam rekao o nekoj maksimalnoj nezavisnosti sudstva, ja sam govorio o tome što su preduslovi nezavisnosti, ove i to i isto što, ali vidim, to su neke paušalne ocene, znate, nepravilnosti veliki delom sudova Srbije i tako dalje, mislim da je to jako loše govoriti, treba izaći sa činjenicama, a ne i sa, ne kažem samo ne dokazima, nego i činjenicama, a to je kad govorite, ne znam, o tome da je neki sudija nije nezavistan ili da sudovi nisu nezavisni i tako dalje, to je paušalno, bez ikakvog konkretnog slučaja, da se to, jer to šteti i ugledu sudova i ugledu i profesije, jer ovde vidim piše o pritisku na novine i štiti i šteti i novinarskoj profesiji, naravno. Tome mora da se radi, mora da se obezbeđuje nezavisnost i sudova i novinara, pa i svake druge ove profesije, i da se detaljno i temeljno istraže svi napadi na novinare. Ali kažem, ali je jako ružno i nekorektno govoriti o tom da sudije nisu nezavisne i da donose pod, ne znam, ovom ili onom odlukom i tako dalje, bez ikakvih dokaza, jer time se vređa, znate, kao kad neko kaže sudije postupaju po nalogu, znate, vi ste, znači, odmah uvredili danas svih 2600 ljudi koji danas vredno rade, i ja se jako, jako protivim takvim paušalnim ocenama koje mislim da su uvredljive za sudije. Nemojte pogrešno me shvatite, ja sudija nisam. Halo, ne. Znači, samo jedan eto taj osvrt da svi moramo da vodimo računa o tome šta govorimo u javnom prostoru, šta iznosimo u javni prostor, i da ne može se tek tako iznositi tako nešto, jer znate, kao što neko može da kaže sudije su pod pritiskom, onda neko može da kaže pa i svaki novinar je onda ne pod pritiskom, ima obavezu da od onog od koga prima platu, vlasnika određenog medija, da tako piše i ponaša se. Mislim, onda nigde nismo došli bez činjenica i bez jasnih nekih pokazatelja. Potpuno se slažem da paušalne izjave bilo koje vrste nisu korisne, ali stvarno je neophodno imati jednu kontinuiranu, argumentovanu diskusiju i o tome da li je sudstvo nezavisno i o tome da li je novinarstvo profesionalno. Ali to nam je tema jednog sasvim novog panela. Ja lično uvek smatram da u svakoj profesiji stručnost, znanje uvek najbolje štiti od svega, ne samo od pritiska, nego i od tog nekog možda autocenzure, znate,
ako je neko kvalitetan novinar, njega će svako hteti, kao što će svako hteti kvalitetnog i dobrog pravnika. I to je to. Hvala. Hvala tebi, hvala Akademiji, hvala svim učesnicima, hvala na svim pitanjima koje smo dobili i hvala Civil Rights Defenders što su uprkos svim ovim ograničenjima organizovali događaj u ovom formatu, a ja se nadam da se svi vidimo uživo za godinu dana. Hvala. Hvala vam. Hvala.